Trudnica, brate, mali. Mali. Trudnica je... Trudnica je zakon. Snimaj njega, brate, snimaj njega. Pa da, znaš, lako sam. Lepo moje! Čija je ovo glavinjara? Dobre, dobre. Čija je ovo glavinjara? To je glavinjara od mog kuma. Srećo moje lepa! Hoćeš da ručkaš BF? Dođi bubavi, dođi lepo moje! Dođi lepo moje kod dede. Dođi lepo moje kod dede. Kari se ostali u auto, naravno. Koji uvek. Kari se ostali u auto. Naravno, koji uvek. Sreća moja lepa. Vamo. To je to. Ne, ništa, snimaj samo. Samo snimaj. Snimaj samo, čekaj. Čekaj, kako je udario lepo.